Moji gosti su iz Udruženja odgajivača svinja Graničar iz Kuzmina, Živorad Živković i Boško Danilović. Evo za fruškogorske vesti da najavimo sajam svinja u Kuzminu koji je zakazan za petak i trajeće do nedelje, ali tako Živorad? Jeste, tako je. Znači imamo petak, subotu i nedelju sajamske dane. Nedelja je dan sajma. U nedelju će se moći vidjeti svi izloženi eksponati što se tiče hrane, opreme, mehanizacije, životinja. Mislim da će biti veoma zanimljivo i taj sajam ne bi trebalo propustiti. Svakako da moramo da najavimo i to zanimljivo predavanje iz oblasti stočarstva koje nekako svake godine prati sajamsku manifestaciju. Predavanje je znači veče ranije, počinje oko 19 sati u maloj sali Doma kulture u Kuzminu. Predavač je stručnjak iz Holandije i samo predavanje vodi firma De Hoys iz Šapca. Boško, ja ću se nadovezati na ovo predavanje ovog stručnjaka iz Holandije. Govorilo se kod nas o tom holandskom načinu proizvodnje svinja, ali kako se počelo, tako se i završilo. Nekih koraka većih nije napravljeno. Pa kakva je sad situacija kod nas u svinjarstvu? Vi se bavite uzgojem svinja. Pa trenutna situacija je takva kakva je. Malo su nestabilnost cena, malo nestabilnost svega toga, ali ljudi se trude da to sa svojim nekim entuzijazmom premoste, tako da se mi svi nadamo koji se bavimo sa tim da će to sve biti kako treba, barem se nadam da će to ići u nekom pozitivnom smeru, makar da ovo kako je sad trenutna cena, makar tako, mi se svi tešimo, makar tako da ostane, da ne ide na dole, a sad na gore. Da, cena je od 160 do 180 dinara. Da, trenutno takva cena. Naravno, mi koji to prodajemo, mi želimo da bude što veća, ali tamo neko kupuje meso, njemu to nešto ima, tako da uvek to ide kako ide, ali nadamo se da to treba bude na neko obostrano zadovoljstvo, da svi imaju mogućnost oni da kupe, mi mogućnost da radimo, da proizvodimo, tako da svako ima svoju neku priču u svemu tome. Koji je sad, ajde da kažemo, gorući problem u uzgoju svinja? Pa trenutno gorući problem u tome što mi se stalno vrtimo oko te iste genetike, nemamo nešto novo, nemamo to nešto savremeno, mada naši ljudi, pojedinci kao pojedinci, jako se trude da osveže tu svoju krv, da krenu sa nečim novim, sa unosom priplodnih nazimica ili sa nerastovima. Stvarno se ljudi jako trude, trude se to zbog sebe, zbog svoje genetike, zbog svog tog tovljenika da mogu da ga što kvalitetnije prodaju i taj klaničar da ima što veći radman, što veće iskorišćenje. Ali nadamo se da će to biti bolje. Biti bolje. O tome će svakako biti reči na sajmu svinja. I o ceni, i o genetici, i o svemu onome što je vezano za stočarstvo. Baš tako, znači što kaže sajam bi trebao da ove godine donese neke novine, znači već da se krene sa nekim novim ugovaranjem proizvodnje, nekim stabilnim cenama tovljenika. Imaće na sajmu, znači, dva štanda naših hraničara, to je Biftek iz Niša i Mitrovic iz Sremske Mitrovice, jedni od vodećih prerađivača i hraničara na ovim prostorima. Obojicu ću da pitam koliko vam ova situacija sa Mitrosom sada znači i da li može da vam olakša posao? Pa obećanje još u prošle godine, na prošlem sajmu, znači od gospodina Vrame, bilo je da ćemo krenuti već u ovoj godini 2016. sa prvim ugovorima. Nadam se da će to ispoštovati i da ćemo tako i mi se ponašati. Ja se nadam, pošto je jedan veliki klaničar došao na naše područje, da će to biti sve kako treba, s tim što sad oni uvode malo neke novine, što su trenutno za nas sad neke ljude malo nepoznanice. To je se nekad radilo, ali u zadnjih 20 godina, 30, to se ne radi tako, da vidit ćemo kako će to sve biti. Mi se moramo prilagođavati sa našim kvalitetom tovljenika da to bude kako treba, pa tako ja se nadam da će to biti dobro. Još jednom, dakle, petak, subota, nedelja, sajam svinja u Kuzminu, tako? Svi su dobro došli. Svi su, da. Vidimo se u Kuzminu. Vidimo se, da. Hvala vam što ste bili gosti Fruškogorskih vesti. Evo, Mina, bili su to, dakle, moji gosti, Živorad Živanović i Boško Danilović iz Udruženja svinja Graničari iz Kuzmina. Najavili su sajam svinja.